vaš otac jako loše reaguje na dijalizu. Ako što pre ne nađemo odgovarajućeg donora bubrega... Ko može da da bubrega? U principu svaka odrasla osoba koja ima oba bubrega zdrava. Evo ja ću dati. Hajde da završimo sa tim. Daću ja. Ja sam mu sin. To ne mora ništa da znači. Potrebno je da se podudaraju krvne grupe i da postoji određena podudarnost tkiva i još neki parametri. Jao, Lila, pa kako da joj pomognemo? Pa iskreno, ako mene pitaš, ja se najviše uzdam u Dotu. U Dotu? Da, da. Kako on može Ivanu da pomogne? Pa Ivanu nikako, ali može Adi. Ivana će sada da leče doktori, a ja moram da mislim na Adu. Palili su sinoć vatru pored reke. Kako bre vatru? Ko ti to rekao? Klošari. Ma da, možda logorsku vatru, tako pred 1. maj ili... Da ima tih običaja. Aha, naročito ako iz nje izvadiš poluizgorelu fantomku. Poslao sam nekoliko mailova klinikama u Evropi. Ja nemam nikoga. Mislim u inostranstvu. Ja sam zvala neke prijatelje u Parizu i čekam sutra da mi jave šta su uradili. Samo da ne bude kasno. Evo, Ivane. Jeste ga videli? Ma kakvi. Ne može niko da uđe kod njega. Još je u komi. Ada i Aleks slomljeni. A... kako možemo da im pomognem? Prestanje. Ja se osjećam tako... ja ne znam kako se osjećam ušte. Ako umre... biće mi žao. Mislim, zbog Aleksa ne, ništa ovo. Zbog Aleksa? Da, da, zgotivio sam ga u poslednje vreme. Ne mogu ni da pomislim da Ivanu može da se desi, da? Nemoj ni da razmišljaš o toj mogućnosti. Jebate. Kako je ovo kosmička nepravda? Zašto njemu ovo da se desi? On koji se celoga života mučio i krčio i sada kada mu je napokon krenulo na bolje, desi se sve ovo. Zašto on? Zašto sad? Aleksa, pogledaj me. A izvini, ja... ovo je nešto drugo. Ovo je Bruner. Osećam to. Nema kamera. Pokaži mi. Nemoj me tretirati kao da sam maloumna. Zašto tako mislite? Zato što me zvala Stana i rekla mi je šta je dala tebi i Coletu. Jemu je dala. Odgovori mi na jedno prosto pitanje. Gospođo, molim vas ko Boga, smirite se. Vi postajete... šta, opsjednuta Brunerom? Si to hteo da kažeš? Nisam to rekao. Ne znam šta da radim, da li da idem u tu bolnicu ili ne. Jel ti mene zajebavaš? Mrtav sam ozbiljan. A šta bi ti tamo radio? Dao teči bubreg? Ne, naravno da ne. Ne, naravno da ne. Interesantno. I onda bi sa tim ne, naravno, otišao kod gomile ožalošćenih pavijana da im bude očigledno da im nećeš pomoći. Pošto u to sam sigurna, nikome ne bi palo na pamet da od tebe zatraži bilo kakvu pomoć tim povodom. Ne mogu ovo više da podnesem. Jel ga stvarno voliš? Stvarno. Onda ćemo ga zajedno voliti. Nisi mi ostavila drugi izbor. Lepa moja Lilica. Nisam ja neka karakondžu. Ja samo tako ponekad delujem. Nešto sam htela da te pitam. Šta? Misliš da je ovo nabadanje Ivana s leđa možda Brunerov potpis? Koja si ti budala? Otišla sam.
Kažu da život piše romane, kažu da život nije fair. Ponekad pogodi, al često mane, i sve je neizvesno osim sudbine. Kao ljubavi u ratu, za se nema pravila. Imaš jedan život, samo jednu šansu, da postaneš nikom ili zvezda svemira. Igra sudbine kao kolo sreće, nekoga hoće, nekoga baš neće. Kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Joj, živa nisam dok nam Mila ne javi šta se dešava. Ne, ja pozovem opet. Ne, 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 nikako. Ne dolazi u obzir. Oni sad u bolnici i čekaju rezultate da vide da li neko odgovara. Kad to tako kažeš, mene grize savest što se ja nisam prijavila da pomognem. A dobro, niko to od tebe nije ni očekivao. Šta to znači? Da sam ja neka veštica? Ne, Jelena, mislila sam, mlada si devojka, treba da rađaš. A šta? Pa i Mila je mlada devojka i treba da rađa, pa se prijavila. Šta ćeš sad? Ništa. A ti si već rađala, pa se nisi prijavila. Dobro, Jelena, prestani da me sluđuješ. Izvini. Slučajno sam to tako rekla, nervozna sam. I debeljko me iznervirao. Bože, o čemu ona sad priča? Pa gde je taj doktor? Ja ga čekam od Sabajle da me pregleda i da dam krva, njega nema. To je sigurno neki šarlatan. Tu je, doći će. Možda je kod Ivana, ako mu se stanje pogoršalo. Nemoj da mračeš, molim te, nemoj odmah na najgoru varijantu. E, polako, polako, samo da se strpimo, sve će se rešiti. Možda vas nisu uzeli razmatranje zbog godina. Šta je rekao, nisam razumela? Ma ništa, nebitno. Ja sam optimista. Veruj mi da će sve da bude u redu. E, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, doktor. E, ovako, gospodo, neću okolišati. Niko od vas ne može da donira bubreg gospodinu Ožegoviću. A kako niko ne odgovara? Kako je to moguće? Ja sigurno odgovaram. Čekam vas celo jutro da me pregledate i da mi izvadite krv. A molim vas da me saslušate. Možda se pojavio odgovarajući donor bubrega. Saznaćemo uskoro, znate. Koji? Pa, imamo mi neke naše procedure u bolnici. Imali smo malo i sreće, znate. Znači, uzet će od nekog ko je umro. Evo, to sigurno, mislim. Pa, to ne mogu sada da vam kažem, nego malo kasnije, znate. A, doktore, zašto to ne možete odmah da nam kažete? Ko zna šta vi moraju? Da nije trgovina organima. Jedino što mogu da vam kažem, da je donor ovog bubrega u velikoj meri odgovarajući, znate. Kako to mislite u velikoj meri? Pa, podudaraju se krvne grupe i jedan drugi niz faktora. Ne svi. Zato moram da budem oprezan po pitanju davanja prognoza, znate. Koliko je to sigurno, mislim... Pa, sad najbolje bi bilo kada bi bila najbolja varijanta, znate, ali nemamo drugog izbora. Izvinite, zašto ne možete nam kažete o kome se radi? Recimo da je u pitanju papirologija. Tu jebem ti birokratiju. Doktore, zar niste rekli da to mora najhitnije da se izvede? Nadam se, ali potreba nam je potpis i odmah idemo u operacionu salu. Molim vas, doktore,
Ja insistiram da i mene uzmete u proceduru. Hoću da budem ravnopravna sa njima. Nemojte da one ispadnu bolje od mene. Možda se ispostavi da sam baš ja najpogodnija. Pa dobro, ajde, pođite sa mnom onda, aj. Doktore, hoćete li nam javiti kada? Naravno, javit ću vam. Nemojte da brinete ništa. Čemu se radi? Ja ništa ne razumem. Najbitnije je da je obezbeđen bubreg. Molim vas, hoćete li da ostavite Aleksu i mene nasamo? Pridružit ćemo vam se uskoro. Važi. Mačkice, torokušice, dobrojutrence. I ima li vesti sa zdravstvenog fronta? Ja sam danas 14 puta zvala Adu. Ona se meni uopšte ne javlja na telefonu. Znate kako? To baš i nije najpristojnije. Pa ja ne razumem. Ona valjda žena želi da se ja samo ogulim od neizvestnosti. Ajde ipak, ruku na srce, ja i tako već dosta dugo nemam nikakve veze sa tim Ivanom, ali opet nije mi drago i nije mi sve jedno kada čujem da bi bivši umiru, jel tako? Doduše, ajde, ova i tako nije ni umro. Ali opet, ja kada tako nešto čujem, ja znate, ja se odjednom osjećam nekako čudno, ne osjetim neku nelagodu, neku nervozu, zato što onda ispada da sam ja matora, a ja nisam matora, pa jel tako? Doduše, ajde, ovo i tako ni ne bi bilo neka onako tipična smrt u poznim godinama, nego više, kako da kažem, ovo je jedna onako sasvim obična smrt u nekim, kako da kažem, sasvim običnim godinama, jel tako? Zato ja ovaj slučaj ne tretiram klasično. Jel te, razumete me, nadam se. E pa zato mi je još teže što mi sada ne javlja na telefon. Jer znate kako? Ja bih možda mogla i nešto da joj pomognem oko izbušenog. E to! Šta to? Gospođa Ada mi se javila i rekla da vas obavestim. Šta da me obavestiš? Da hitno odete u bolnicu i da se testirate, da vidi da li odgovarate da budete donor bubrega za Ivana. Ja da budem donor bubrega za Ivana? Ja? Da. Odakle njoj takva ideja? Pa kako ja da budem? Pa ne mogu ja. Pa znate kako? Pa pogledajte mene, vidite. Ja sam se cela usukala, ja ne mogu ništa nikom da dam, molim vas, ne. Jao, ti bogati ljudi, pa to je sebično, to je halapljivo, to je nezajažljivo. Pa oni bi meni ovako ruku bi mi stavili u organizam pa bi mi iščupali moj bubreg. Idem, žurim, imam neke obaveze na drugom kraju grada. Ajde, doviđence. Si vidjela ti ovo? Kakav tvor od žene. Ali baš ti je super rekla. A, jesam. Da. Naravno. E, sad se vraćam na tebe. Dakle... Otišla sam. I ja nisam tvor od žene. Što ti ono reći? Pa, nešto mi žao ovog Ivana često. Što ćeš, brate? Izgleda mu nije da Bog dva puta preteče. Kako to možeš da kažeš, jeda nebi? Čovjeka su izboli, kaže, životinju nema, oba bubrega. Donora nema. Pi, jebem ti takvu sudbinu. Brate, ako ti ga toliko ža, što ne pođeš tamo fino i ponudiš mu svoj bubreg, bubreg bi mu se možda i uklopio. A mozak da mijenjate, ja mislim da on ne bi pristao. Nenon bi uzeo tvoj, jel? Moje još u celofan. Naravno. Nekorišten i neotpakovan. Idiotel. Glupa. Si čuo tu i ovo? Da, pa šta? Da to nije ona lepa beogradska noć koju je Bruner pominjao. Baronice. Molim? Začepi gubicu. Znači, to govorim za tvoje dobro. Da ta lepa beogradska noć tebe ne pošalje u tamnu večnost. Pa, daleko bilo. Thank you.
Ti ličiš na mog sina. Mama. Tićo, pa to si ti. Tihomire, beži od mene, beži od mene. Mama, to sam ja. Zašto me ti zoveš mama? Zašto me ti zoveš mama? Kako želiš da te zovem? Tihomire, neću da ti se vratim, neću da ti se vratim. Nemoj više da me moliš. Ne volim te. Volim Borisa, a? I šta mi sad možeš? Šta mi možeš? Uvijek sam volela samo Borisa. Dobro. Dobro, volim. Lažeš! Lažeš, ti si prevarant, hoćeš da me prevariš. Slagao si me. Šta sam te slagao? Rekao si da će doći moj sin. Gde je moj sin? Gde je Strahinja, a? Gde je Strahinja? Pa gde je Strahinja, prevarantu jedan? Ne znam. Zapravo ni ja ne znam gde je Strahinja. Gde je Strahinja, ti? Donesi, master. Kaži mi gde je Strahinja. Pridite jutri. Spusti ga da mi kaže gde je Strahinja. Kaži mi gde je moj sin, kaži mi gde je sine, kako ti? Znam da si uplašen za Ivanov život. Ti znaš da bih ja uradio sve da mu pomognem da se izvuče iz te situacije. Znam, sine, znam. Veruj mi, i ja se tako osjećam. Ali čuo si šta je doktor rekao i... Slažem se. Samo mi nije jasno zašto nam nije rekao ko je. A to je sad manje bitno. Ali mislim da je tu Lila bila u pravu da je to... Bubreg neko ko je preminuo i da sad njegova porodica hoće to da se obavi diskretno, anonimno. Nije to bitno tako. Ja ću platiti sve što bude trebalo, sve... Hvala ti. Nemoj da mi se zahvaljuješ. A Ivan je isto tako moj koliko i tvoj. Mama. Reci, sine. Ako sve bude kako treba. Biće. Biće, mora da bude. Ja ću vam napraviti svadbu. Lepi moj sin. Kuku, jel umro? Šta pričaš, daleko bilo? Zlupaš. Zašto plačete? Od sreće. Ovo su ipak sve lepe veste. Pa najbolje bi bilo sad kad smo sve preživeli da od sreće pocrkamo. Nisi ti završila? Pa jesam, evo, izvadili su mi krv. A pregled? Ma, to je doktor samo onako odokativno. Ošacovao me, video da sam zdrava kao dren. Pa šta ima to da se batrga da me pregleda? Hoćemo li da idemo sad kod naših da... Idemo svi kod nas. Da javim Višnji da stavi pitu da se peče. Mila i ja idemo do firme. A zar i danas moraš? Moram da pošaljem neke mailove. Samo vidite svojim poslom. Bićemo na vezi, čujemo se i javljamo sve. Čujemo se. Ajde. Ajde, Dušice. Siguran si da želiš to da uradiš? Siguran sam, dugo sam razmišljao o tome. Da li si svestan da to može da te razori? Da, ali ne vidim drugi način da se vratim u priču. Ti si potpuno poludeo. Buncaš. Šta više, odmah ću to da je saopštim. Evo te, kako ta veštica od tvoje tetke uvek dobije ono što hoće? Da, Sofija, ne mogu više da pričam o tome. Moram da idem u bolnicu, što pre to bolje. Idi, idi. Lada još uvijek u bolnici. Jeste, zašto? Šta te briga? Ne
ili su ovo opak i zli planovi? Da mi je znati šta mute. Ma baš me briga. Meni su sad samo Ada i Aleksa na pameti. Daj Bože i da sa Ivanom bude sve u redu, pa da napravimo jednu veliku žurku, da se svi ponapijemo, da se više razbije ovaj niz nesrećnih događaja. Dobro, samo nemoj to napijenje. I dalje hoću iz kože da iskočim zbog onoga što se desilo kad sam se napila. Pa čekaj, tek sad sam shvatila... Stvarno? Ovo je Matija. Ma kakav Matija? Pričamo o debeljku. Matija pita za Adu i hitno ide u bolnicu. Pa ne mogu da verujem. Šta? On će da se ponudi da da bubreg za Ivana. A pa onda neće biti sve. Nego? Pa ima ozbiljno da im naplati to. Kakav ološ. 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 Jebote, šta je sad? Ja kao da sam vrtić, a ti derište koje dolaze svaki dan. Nemoj tako, sine. Božidarka, brzo priče, nemam vremena. I onako ću pući od nervoze. Pa moje je da ti kažem. Mm. A ti kako hoćeš. A šta da mi kažeš? Ja sam ti pospremila kompletnu kuću. I zato si došla. Da mi kažeš da si mi sredila kuću. Pa jesam. Božidarka, šta tačno s tobom nije u redu? I tako dok sam brisala knjige sa police, ispade jedna. Ja da je podignem, kad? Ovo. Ako bilo, kome kažeš jednu reč o ovome? Mrtva si. Kunem ti se. Ćutat će majka kao zalivena. Da. Dobro. Prekidam. Da. Izgleda da noć u Beogradu nije bila tako lepa. Šefe, ja... Govno jedno nesposobno. Šefe, ja sam... Govedo jedno! Jebi ga! Omaklo se. Idi odmah. I dovrši taj posao da ja ne bi dovršio tebe. Idiote jedan beskorisni! Šta se dešava? Ima li novosti? Bili smo... Ja kad sam te zvala, ti si mi rekla da niko od vas ne odgovara da bude donor, ali... I onda se veza prekinula i postala si nedostupna. Ispraznila mi se baterija, moram da napunim telefon. A, idem ja do Luke. Pa dobro, šta, ali odgovori mi. Izgleda da smo našli davaoca. Znala sam, Matija. Šta, Matija, šta lupaš? E, mila moja, ništa ne znaš. Halo, Katarina, dolazi brzo u kancelariju, bila si u pravu, Matija je donor. E, nemoj se ljuti što nisam došao u bolnicu, nisam teo pravim gužu. A i pozdilo mi juče, mislim, ti znaš kakav sam kad se pomene davanje krvi. A znam, a ne ljutim se, sve okej. Okay. Ne znam što si nervozan ako kažeš da su našli tog donora, donatora, kako se zove već, i da se sve uklapa. A nije još sve gotovo. Doktor kaže da postoje još neke formalnosti, neke birokratske gluposti. Ne? Kakve birokratske gluposti? A, ne znam. Lila misli da je neko umro, pa čekaju valjda tu porodicu da dozvoli da se donira bubreg za transplantaciju. Aha. Da će, pa u čemu je problem onda? A čekaju još te neki potpis. Čekaj sekundu. E, Strale, evo me s Aleksom pričam nešto. Ajde, čujemo se posle. Da, ajde, ajde. A kakav potpis? Vidi šta ti je, šta je bilo, čoveče, šta se dešava? Bio sam kod advokata. Pa vidi, ja sam mislila da si... Ne, nisam odustao i nikad neću.
Dobro, i šta ti je rekao advokat? Jel ti je rekao možda da nađeš neku gataru ili neku vračaru, da ti one kažu gde se nalazi leš Boška Kanačkog? Ajde, biraj reči, ipak se radi o našem ocu. Ne, ne radi se o našem ocu. Ne radi se sve dok se ne dokaže da je on naš otac. Jel ti mene hoćeš da saslušaš ili ne? Ma, izvini, molim te. Nešto sam nervozna, ne znam. Ej, šta je bilo? Pa ne znam, potreslo me sve ono što se desilo sa Aleksinim tatom. Kakve ti veze imaš s njim? Nikakve, ne poznajem čoveka. Ne pitam te za tatu, već za sina. A? Čiki, da se ti nisi malo zaljubila u tog nalickanoga, a? Molim? Šta lupaš, bre čoveče? Šta lupaš? Daj, Nora. Pa odlično te poznajem. Dosta, neću slušam više ovo. Čekaj. Ovo ćeš hteti da čuješ. Šta ću hteti da čujem? Advokat kaže da policija ipak ima neke tragove. Kakve tragove, vidim? Kakve sad tragove, čoveče? Pa to koje je možda odneo naše... Ma nemoj više o tome da pričaš, bre čoveče, dosta je! Razumeš da je dosta, više ne mogu ja ovo! Ja ne mogu više da budem deo ovoga! Neću da budem deo ove mafije, bre! Neću, hoću da budem u svom normalnom, mirnom životu kakav sam imala, kapiraš? Neću više ovo! Neću i ne mogu! Šta se dešava ovde? Ne mogu! Ne mogu više ovo! Mogu! Šta je bilo, Nora? Nora? Ajde, smiri se. Ajde, smiri se, smiri se. Okej sam. Šta je ovo da je bilo, proći će. Ajde, dođi. Polako. Polako, polako. Okej sam, izvini. Šta? Šta se dešava? Idem do kancelarije da pošaljem neke mailove. Dobro, javi mi čim ti se budu javili iz bolnice. Naravno, javit ću ti odmah. Ja se izvinjavam, zašto mu nismo rekli da smo otkrili da je Matija donor? Zato što bih ti golim rukama iščupala jezik da si to rekla. Uf. Surova Mila. Pa ne, stvarno, dosta mi je više svega. Dobro, ajde, smiri se polako. Ostalom, ako su rekli da će sve biti u redu, bit će sve u redu. Ne znam. Dok ne vidim da je sve završeno i gotovo, ništa ne verujem. Tako je i najbolje. Mislim, tako se ljudi najmanje razočaraju. Ćao, devojke, otišao sam. A gde ćeš? A, zvao me Strahinja iz Ljubljane, pa idem do grada nešto da mu završim. A sastanak koji imaš danas zakazan? Sastanak, da. O, ništa, odloži ga. Šta ne gledaš? Pa ne mogu da budem i ovde i u gradu u isto vreme. Ali... Ali ne, niš. Strahinja je bitniji. Hajde, čao. Okej. Okay. Devojke, idem ja nešto da završim, pa se vidimo kasnije. Ajde, čao. Ćao. Strahinja je bitniji. A za Ivana ga baš briga. Ne, ne. Stvarno se ponaša kao đubre. Ne znam, ja stvarno nikad ne bi mogla da budem takvo... Drvo. Bezosećajno. Da. E, samo mi još ovaj falio. Kako je moguće da nisu uzeti biološki tragovi sa mesta gde je pronađen Ivan? Tačnije, uzeti su, ali je to traljavo odrađeno. A možda je tačnije da je to namerno traljavo odrađeno? Postoji i ta mogućnost. Skoro da bih mogao da se kladim da je ta mogućnost 100%. Slažem se. Marinko. Recite, profesore. Hitno da postaviš diskretno obezbeđenje ispred Ivanove sobe. To je već odrađeno. Odlični refleksi, momče. Učio sam od najboljih. A i razgovarao sam sa direktorom klinike. Slaže se.
Dobro, onda imam još jednu napomenu za vas. Koju? To jest, ovo je obavezujuće uputstvo. Nemojte slučajno da neko podgreva Adinu sumnju da je ovo Bruner uradio. Gospođa Ada me zvala i rekla nešto na tu temu. Ja se nisam izjašnjavao. Držao sam se one verzije o narkomanima, kao što ste mi vi rekli. Odlično, zato ovu stvar moramo privesti što pre kraju. Kako tačno? Ni Ada, niti bilo ko ne sme da primeti to obezbeđenje oka Ivana. To sam se već dogovorio sa inspektorom. Kako? Dao sam mu fotografije svih ljudi povezanih sa Brunerom koji su dostupni policiji. I žena i muškaraca? Da, da. A naši ljudi ih imaju već u svojim telefonima. Odlično. Da? Ko? Matija Grbić. Motri na njega. Šta Matija? U bolnici je. Pa neće moći, neće moći, ne, ne. Ti mene uvek navučeš na tanak led. Ja tebi sve istrtljam, a ti meni nikada ništa nećeš da kažeš. Dobro, pazi, meni nije problem da istrtljam, ali opet nije u redu. Pazi, i moj rezervoar informacija mora nečim da se puni. Pa ja nisam neko ko izmišlja priče, ja sam neko ko plasira autentično ono što je čuo. Zato sada prvo ćeš ti meni nešto reći, pa ću onda ja tebi da kažem ovo za Ivana. Ali ja sve što znam ja objavim na televiziji. Pa to i jeste tvoj najveći problem. Pa dobro, ajde, nema vez. Ajde. Opraštam ti ovaj put. Hvala ti. Dakle, ovako. Uh-huh. Adin deda je izboden. Kažem deda zato što on priliči Adi taman onoliko koliko priliči deda unuci. Eto tako. A ovo što sam ja jednom s njim slučajno bila, to se ne računa. Čekaj, čekaj, kako se ne računa? Pa lijepo, ne računa se. Dobra, ajde, upravo si. Ajde, ispričaj šta se desilo. Slušaj, ja mislim da je njega mafija koknula. Da, da, nemoj da se čudiš. Da, da, da. Pa dobro, pazi, ja nemam nikakve konkretne dokaze, jeli? Ali i sumnja je legitimna. U ostalom, šta? Moje sumnje i moji dokazi su odvojeni bili jači od bilo kakvih dokaza. Čekaj, ti stvarno misliš da on šuruje sa mafijom? Normalno da šuruje s mafijom. Normalno da šuruje. Ja mislim, pazi, sam ubeđena da je on šef nekog kokainskog kartela. Da, da, da. A to što on ovako izgleda kao onako siromašan, kao nešto blentav, pa to je samo maska. Ma daj. Ma šta ti? Šta ti? Tu gde Dijana Erskine nanjuši gram marihuane, tu se krije tona kokaina. Ovo čekanje. Biće valjda u redu. Valjda. Ej. Strahinja se javljao. Šta kaže? E, ovo je tužno. Da se otac raspituje kod snaje šta mu sin kaže, a da mu se pritom sin direktno ne javi. Meni ne smeta. Je se oporavio od toga jutros. Onako. Glas mu je tužan. Mada trudi se da ja to ne primetim. Očajan je. Nije ga prepoznala, mislila sam ja. Zato što te još uvek voli. Molim te, ne lupaj. Ubi se od ljubavi. Pa sad, ne ubi se ona ni od čega, pa ni od ljubavi. Samo od ludila u kojoj je ta ista nakaradna ljubav i odvela. Stvarno mi nije do toga sada. A jel ti do sina? Da, naravno, jeste. I što si ga onda pustio da ide tamo da se traumira? Bolje jedna trauma nego kajanje čitav život. Jer on rekao još nešto. Čuo se sa Lukom. On mu je pustio neke pare, pošto će da ostaje malo duže tamo i nešto mi je još spominjao da mu je pomogao, ali nisam to baš najbolje shvatila. Luk, kako plemenito đubre. Ja.
A šta je poslao Ivanu? Šipak da izbije oči, jel? Samo da se sve ovo završi kako treba, pa ću ja tom maloumnom bogatašu biti i tužilac, i sudija, i čelat. Recite, nadam se da je neka lepa vest. Jeste. Imamo obezbeđen bubreg. Hvala Bogu. Ovo je najlepša vest koju ste mogli da mi javite. Opet ja. Htio sam nešto da vas zamolim, tačnije da vam kažem. Ako možete nikome da ne javljate. Upravo sam javio vašoj majci. Hoćeš nešto iskreno da mi kažeš? Šta? Jel si ti sa onim tvojim dečkom Vidom imala sve ono što mladi treba da imaju? Šta bi? Šta ti je, Žaklina? Napravite prostor u hodniku, vodimo pacijenta na operaciju. Znaš ti šta treba da potpišeš? Rekao sam ti već šta god da treba. Ovako. Šta? Šta? Evo ti ovo. Potpiši tu. A njoj je sada potrebna tvoja zaštita i tvoja podrška. Podrška moja i moja zaštita. Za njene kriminalne malverzacije u koje je upletan. To? A ko će bolje da ispetlja iz toga ako ne rođeni brat? Se desilo nešto? A, kapiram. Smaram te. Ne, ne smaraš me, bre, nego... Ne mogu da formulišem odgovor. Dobra, ajde, koji je odgovor ako nije tuga? Bila bi sreća da nije briga. Da provezu mrtvaca pored nas.